Udruženje gluvih i nagluvih Šumadijskog okruga organizovalo je u saradnji sa Institutom za javno zdravlje i uz podršku grada Kragujevca imunizaciju za deo članstva koji nije bio u prilici da se prijavi preko portala e-uprava. Ovako sprovedena vakcinacija gluvih i nagluvih osoba može da bude pozitivan primer za imunizaciju osoba sa invaliditetom i drugim udruženjima, ali i gradovima. Veliki je odziv naših članova u našem udruženju, članova koji se nisu prijavili. Skoro njih 15 je već primilo vakcinu i revakcinu. Dosta njih nije moglo da pošalje, imaju problem sa komunikacijom, nisu prosto mogli da pošalju prosto proziv da se vakcinišu. Odziv je preko 30, više nego što smo mi očekivali. Primaju kinesku Sinepharm vakcinu, uglavnom su stariji, ima i mlađih, tu su. Lakše im je bilo da to odrade ovde, imaju pomoć tumača, lekari se zaista trude i medicinsko osoblje koje je tu. Lekari su videli koliko znači ta asistencija tumača, pošto oni ne znaju znakovni jezik. Evo, vidjet ćete, veliki je odziv, ima ih još, nismo smeli toliko da ih pozovemo, poštovali smo sve preventivne mere, odstojanje, nošenje maski, eto, to je to. Mislim da će sve biti dobro. Virusom COVID-19 bilo je zaraženo samo 6 gluvih i nagluvih osoba u Kragujevcu. Jedna osoba je preminula. Predstavnici udruženja kažu da su prošle godine u ovo vreme imali veliku bojazan jer su mislili da će gluve i nagluve osobe oboleti u velikom broju jer je njihov život i onako složen zbog komunikacije. Međutim, srećom, korona ih je zaobišla.